Dobar dan i dobrodošli na moj kanal. Danas pravimo izlet u Kotor, stari grad Kotor. Ja sam fascinirana. Ostanite do kraja uz moj video i da se prošetamo zajedno kroz stari deo grada, gde je fenomenalno, vrlo opuštajuće, jako mnogo turista, jako mnogo stranaca, tako da ostanite do kraja. Bilja vas puno pozdravlja iz Kotora i vidimo se u nekom sljedećem videu. Inače, slika će vam reći mnogo više od mojih reči, tako da vidimo se. Uživajte. Pozdrav. Evo ga leti i vidi ko viki je. Vidi. E, dobro prošli, čoveče. Dobro. Thank you.
Vidim se, ne vidim. Není problém. Pak tady rozbijeme stany někde na parkovišti. Tak tady. Vidíte. E, ovo je jedino što me podsjeća na Tursku.